bio sam član ekipe sa Tech Fakulteta u Beogradu koja je učestvovala na velikom evropskom projektu Eke Robot I gde smo radili upravljanje I razvijali simulacioni model za jednog robota koji će predstavljati jednu od najvećih tehnologija sa potencijalno najvećim uticajem na ljudsko društvo kao što je proglašeno od strane američkog časopisa Popular Mechanics a usledila je I druga nagrada na Evropskom sajmu savremenih tehnologija sa potencijalno najvećim uticajem na ljudsko društvo. Osmislio sam jednu medicinsku napravu koja za cilj ima da spreči štetu koju krvni ugrušci, odnosno trombovi, mogu da nanesu u ljudskom organizmu. Za moj izum, odnosno ideju, dobio sam zlatnu medalju na salonu patenata I inovacija Eureka 2014 u Briselu. Takođe, odlikovan sam ordenom viteza prvog reda Kraljevine Belgije I sa još nekoliko međunarodnih priznanja I veoma sam ponosan na sve to. Dugo godina sam se bavio igranjem fudbala I skupljanjem fudbalskih dresova. U jednom momentu kada sam video da je maloj nađi potrebno 300.000 evra za operaciju, rešio sam da svoje dresove ponudim na aukciju I tako da pomognem skupljenju novčanih sredstava. Na kraju, cela Srbija se uključila I svi ljudi iz cele zemlje su mi slali dresove, svi mediji se uključili kao I velika većina sportista. Na dve aukcije skupili smo 80.000 evra, a celu sumu od 300.000 evra ubrzo posle toga. Svega 28 godina sam uspela da se predstavim svojim radom u Nacionalnom muzeju u Pekingu. Pored Pekinga sam se predstavila skoro u svim zemljama u Evropi, zatim sam se predstavila u Indoneziji, Rusiji, jakom velikom broju zemalja, ali izlagati u Nacionalnom muzeju je nešto što je vrlo teško dostižno I mislim da ljudi treba da budu svesni toga. Kao neko ko se zalaže za podizanje nivoa obrazovanja među Romima, to sam ostvarivao na nekoliko načina. Prvenstveno, sa njima sam radio na tome da oni savladaju gradivo koje se pred njih stavi I da na taj način završe osnovne I srednje škole, a s druge strane sam I kao njihov predstavnik se trudio da u institucijama u Srbiji za njih obezbedim neophodne uslove za njihovo obrazovanje. Ove godine smo prešli 250.000 subscribera, to je pretplatnika I 70 miliona pregleda na našem YouTube kanalu. I uglavnom su to osnovnoškolci I srednjoškolci koji nas prate I na neki način utičemo na njih svojim radom. Svojim skečevima gledamo da ih raspoložimo I možda nešto novo naučimo. Ukratko, moja životna misija je da napravim nešto ogromno I da poguram čovečanstvo napred. Zvuči malo sveopšte, ali nešto ka čemu trčim svaki dan. Kad smo već kod trčanja, omiljen sport mi je preduzetništvo I trudim se da ne propuštam ni jedan trening. Imam 22 godine, osnovao sam firmu koju smo zaposlili 10 studenata I vodim još dva projekte gde smo zaposlili 3 nezaposlene žene I sve to u mojim godinama nije nemoguće. Mladi heroji nisu samo oni za koje smo čuli preko novine ili koje smo videli na televiziji. Mladi heroji su svuda oko nas I oni ljudi koji čine čak I neke najsitnije stvari da bi pomogli nekome u svom okruženju ili svoje porodice, oni su za mene takođe heroji. Napisao je važno da istraješ u naporima koje ulažeš ka ostvarenju svog cilja, jer zaista I ako deluje nešto da je tako daleko, uopšte nije iz ličnog iskustva. Radite ono što volite, pošto ko zna, možda ćete vi nekad neko inspirisati I možda ćete vi postati new hero. Dobar način da se mladim ljudima pokaže da to što oni rade neko primećuje u društvu kako je danas. Kada slušate starije I uspešnije, jako mi je teško da se povežete sa njima u ovim godinama, ali kada vidite ovoliki broj mladih ljudi koji su napravili velike stvari u ovim godinama, drugi mladi će se jako lakše povezati sa tim I pokrenuti sebe na akciju. I zato da bi svi oni dobili šansu I da bi dobili ovu moralnu satisfakciju, nadam se da će u buduće, osim Exit fondacije I NIS-a, još mnoge kompanije I mnogi drugi podržati ovu akciju da svi oni dobiju svoju šansu. Tvarajte, radite, razlikujte se od drugih ljudi, bit ćete tada heroji. Mladi heroji, youth heroes.